Čim sam imala 18 godina, 19, u meni se nešto pojavila neka želja da oblačim crveno. Ja ne znam to vama pojasniti stručno, ali ja mogu samo reći da sam ja slušala govor svog tijela. Jer ako nađem jedan odjevni predmet, moram i drugi, to je mene tako nekako vezivalo. I dok nisam sve crveno obukla na sebe, nisam se smirila jednostavno. Znate, imala sam potrebu za tom bojom.